Retke su bile devojke koje su se bavile rock'n'rollom. Jedna od prvih je i moja drugarica, današnji advokat, Seka Kojedinić. Seko, dobroveče. Dobroveče. Otkud ti da se odlučiš u ono vreme da propevaš pored nas ovako muškarčina i besposličara? Mislim da me je povukao moj brat. On je počeo da peva i da svira, čak je imao svoj orkestar. Onda su čuli kako ja pevam, valjda im se dopalo i povukli su i mene. I počela sam da se bavim pevanjem. Je li danas kao advokat žali za onim vremenima iz Lotus bara gde ste imali čuvene čajanke grupa Šine? Pa ne bih rekla da žalim za tim vremenom, ali se vrlo rado sećam tog vremena. Bilo je sjajno, bili smo mladi, bili smo, mislim, avangardni, imali smo hrabrosti, bili smo entuzijasti i mislim da smo bili uspešni. Ti si danas prešla granicu i baviš se pravom. Da li bi danas imala zbog čega da braniš rokere? Pa ja bih veoma rado branila rokere, mada ne bih volela da dođu u situaciju da budu branjeni. Ja sam uvek na njihovoj strani. Ovo samo znači da smo od uvek bili bezgrešni, a ja iskreno pozivam moju drugaricu Seku Jedinić. Hvala ti. Molim.